U ataru sela Glogonj na parcelama porodice Antić zatekli smo radnike koji su vadili krompir. Kako nam je rekao Živan Antić, oni se bave proizvodnjom mladog krompira. Međutim, ovu parcelu su ostavili i sada ga vade za jesen zbog veoma loše cene koju je ove godine imao mladi krompir. Ovo je krompir koji je sađen da se izvadi kao mladi krompir. Ovaj krompir je trebao 10. maja da se izvadi. On je već tada imao rod koji zadovoljava, koji sam mogao da već plasiram, ali sigurno znate kako je bilo ove godine. Ove godine je mladi krompir 15. 20. maja već bio 20 dinara. Tako da to je neverovatna godina za mladi krompir i mi ne pamtimo tako, ja bar ne pamtim, 20. godina se bavim ovim, ne pamtim da je tako loša godina bila za krompir. Zato si ostavio? Zato sam ostavio i probat ću da ga prodam na jesen sa kupusom. Ako bude išao, mada mislim da će i tad biti još gore i problem s krompirom se nastavlja. Svedoci smo da su proizvođači početkom godine bukvalno bacili prošlogodišnji krompir, a nakon toga je lošu cenu imao i ovogodišnji mladi krompir. Naš sagovornik nije optimista ni za ovu jesen ni zimu, a to će se, kaže, odraziti na sve u lancu proizvodnje krompira. Ostavit ćemo i seme krompira, tako da će i ljudi koji prodaju semensku robu, firme koje nama prodaju svake jesen, imati problem da prodaju svoju robu. Tako da će, tako, mi ćemo svi svoje da ostavimo, bar 80% ljudi koje znam, moji drugari i prijatelji tu ostavljaju svoje seme, nikad to nisu radili, ali s obzirom da ove godine niko zaradio, ništa nije od krompira, ostavlja se seme i tako da će to biti sigurno i na jesen veliki problem i za njih, a i nastavlja se to i sljedeće godine sigurno. Živan je ove godine pod krompirom imao oko 1,5 hektar, a za jesen je ostavio oko 25 ari, jer kako kaže, nije imao kome da proda. Ono sam prodavao, veruj, možda sam i poklanjao. Znači, samo da ga nema, da očistim njive, da očistim bašte, da mogu da, pošto mi je rasad stizao, morao sam kupus da sadim, gledao sam da samo izvadim pošto zašto, ovo sam ostavio, originalno mi je seme i od njega ću ostaviti semenski krompir. Mi na kvantašu njega prodamo 30 dinara, on treća ruka dok dođe do tezge, on je već 100 dinara na tezgi. Ja na poslu kad pričam nekom od mojih kolega da je krompir 25-30 dinara, oni mi kažu kako bre u piljari kod mene 100 dinara. To je upravo taj problem. Što on tri puta njemu je poraste cena dok on ode do piljare ili do prodavnice neke, tezge i bilo čega drugog. Tako da on uopšte nije jeftin i njima to nije jeftino, ali je nama jeftino. Mi koji moramo tu robu da prodamo na veliko. Jer mi kad njega operemo, danas, mi njega sutra moramo da prodamo. Nakon krompira, naš domaćin će ovdje da rasadi kupus koji će dospjeti za seču sredinom ili krajem oktobra. Kroz razgovor u vezi sa kupusom dotičemo se i prošle godine, koja je također bila izazovna kad je plasman u pitanju. A upravo je to najveći problem, ističe Živan, jer umeju da proizvedu kvalitet, ali je plasman svega veoma problematičan. U početku je bilo dobro, kasnije je stalo, tamo sredina, isto tako oktobra, tamo početak novembra i odjednom to nešto stalo, isto se nešto desilo. Da je stalo, isto prodaja. Cena nije ne tako bitna kad, koliko nam je bitna prodaja. Nekad hoćeš da prodaš sad ovaj krompir je 25-30 dinara. I sad neko da hoće njega da kupi, da ja znam sigurno. Nema problema, 25-30 dinara, rod je dobar. Videli ste, rodio je super. Znači, ajde, daj, sad ja trebam njega da spremim, kupim gajbe, operem, spremim, odnesem na pijac, ja ne mogu ga prodati. Ja ostanem tamo po dva dana, prodajem, imam posla, trebam da radim, ja ostanem tamo, gledaju me ljudi ono kao šta si ti ovdje donao dve tone, šta ćeš s tim krompirom, pa ljudi, 2 miliona ljudi ovdje u Beogradu, niko bre, ne znam. Ne znam, malo prije da si u nepromo razgovoru, da. Došte nije problem proizvesti, nije, mi to znamo i nije nikom, ovdje u Glogonju je mnogo postalo, negde se ljudi žale, jo, kako da proizvedem, ovdje se proizvede roba nekako lako, imamo te bunare koji nisu toliko problem da se izbuše, imamo vodu dobro, imamo tamiš, imamo uslove da proizvedemo, i navodnjavanje dobro, i uzimamo semena dobra, hemija je okej, poštujemo te karencije, džabe ti ne možeš da prodaš, to jedino to me više ono, umara i tera me da odustanem jednostavno od toga i to je to. Pod kupusom će naš domaćin imati oko 2 hektara, te se nada boljoj godini. Problem je taj što sve manje ljudi kiseli kupus, mladi ne žele da imaju bure na terasi, već im je lakše da ga kupe u marketima, smatra Živan. Mi smo tamo na toj tezgi, na tim tezgama u Panču prodavali po 10 vagona kupusa.
prošlost je to, nema toga više. To je sve manje i manje, sve teže. Ko je uzimao 100 kg kupusa, sad uzima 50, 60 najviše. Šta će mi, bacam ovo ono, svi gledaju to da smanji. Nemaš nešto da ti obećava da će biti bolje. Ništa nam ne obećava da će biti bolje trenutno. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.